Pustolovine Huckleberry Finna. Bringing you the stories of Huck Finn and his friends. Huck and Tom, Jim and Becky take you on a trip. Huck and Tom and their friend Lucky on the mighty Mississippi. Huck and Tom, Pirates Gold, mean old Injun Joe. The tales of two whippersnappers and everywhere they go. The paddle wheelers rowing, so come on, let her rip. With Huck and Tom and all their buddies on the mighty Mississippi. Huck and Tom's Mississippi Adventure, it's a trip. They're always together and never ever quit. Huck and Tom, Jim and Becky take you on a trip. Huck and Tom and their friend Lucky on the mighty Mississippi. Huck and Tom, Pirates Gold, mean old Injun Joe. The tales of two whippersnappers and everywhere they go. The paddle wheelers rowing, so come on, let her rip. With Huck and Tom and all their buddies on the mighty Mississippi. Huck and Tom and their friend Lucky on the mighty Mississippi. Ja se zovem Huckleberry Finn, ali svi me zovu prosto Huck. Neki ljudi me se žaljevaju zato što mi je mama umrla, a tata otišao u nepoznatom pravcu. Ali ako mene neko pita, ja sam najsrećniji dečak na svetu. Mogu da ostanem budan do kasno, mogu da idem gde god poželim. Nikad ne moram da se kupam. A najlepše od svega je što uopšte ne moram u školu. Nema nikog na svetu koji ima sreću kao Huck Finn. Sklanjaj mi se s puta. Ti se pomeri. Ko si ti? Ko si ti? Prvo ti meni kaži. Ne, prvo ti meni kaži kako se zoveš. Slušaj ti, nema nikoga istočno od Mississipija ko me ne zna. Slušaj ti, nema nikog zapadno od Mississipija ko mene ne poznaje. Ej, ja ti ne znam ime, momak. Ni ja tvoje. Dobro, čekam te da pređeš ovu crtu. Ajde. Eto, prešao sam tvoju glupu crtu i šta ćeš sada uradiš, Taso? Ej, hoćeš da se biješ? Meni se obraćaš. A? Školsko zvono. Opet ću da zakasnim. Ovo ćemo srediti posle škole. Nemoj da si pobegao. Biću ja tu. I bolje da budeš, jer ću da te potražim, razumeš? Niko Hucku Finnu neće da naređuje. Tomase Sawyeru, kasniš po običaju. Ja... Dođi ovamo. Ko je to? Gospođica Becky Thatcher, ona je nova ovde, ovo joj je prvi dan. Zdravo. Jesi li slobodna za ručak? Ovo je moj srećan dan. Hej ti! Ko? Ja? Lopove mali, ukrao si mi jabuku. Ne razumete, nisam je ukrao. Šta tu ima da se razume? Jabuka ti u ruci, lažljivče, jedan lopovski. Niko neće da krade od mene. Hvataj! Vidimo se! Moje jabuke, za sve si ti kriv.
Hvatajte tog malog. To je kradljivac jabuka. Opet onaj mali. Vraćaj se ovamo. Neka neko... Ej! Neka neko uhvati to dete! Gledaj ga samo kako beži. Kao neki konjić. Sad sam te uhvatio, lopove mali. Niko meni neće da krade jabuke. Ne, stvarno nisam ja ukrao tu jabuku, našao si mi na ulici. Kakva priča. Niko pri čistoj svesti ti ne bi poverovao. Kažem vam, istina je. Sačekajte. Ja verujem dečaku. Molim vas da ga sada spustite, gospodine Jackson. Ali on... Besmislica, ni reč više neću da čujem o tome, razumete? Da, gospođo. Jadan mališa, tako je neuhranjen. Mislim da će mu trebati još nekoliko jabuka. Hajde, mladiću, naručkaj se. Gospođo Douglas, to što ste ljubazni prema tom dečaku samo će ga podstaći da još krade. Ali ja nisam krao nikakve jabuke, gospođo, stvarno nisam. Naravno da nisi. Ma dečak sa tako lepim očima nikad tako nešto ne bi uradio. A sad mi reci, gde živiš, mladiću? U okolini. U okolini, ali gde? Tamo. Ali i dalje nisam baš sasvim sigurna. Hvala za jabuke. Hvala što ste poverovali da nisam slagao. Doviđenja! Nikad me neće uhvatiti živog. Moja krvoločna posada napravit će od vas hranu za ribe. Da! Vas dvojica niste dorasli meni i mojim ljudima. Tebi i tvojim ljudima. Kakva šala. Da umrem od smeha. Hej, Tome, vidi, ima nekoga gore na drvetu. To je on. Onaj klinac o kome sam vam pričao. Ali je samo drzak. Da! To nije fair. Nameravao sam da ja budem prvi koji će se popeti na vrh tog drveta. Odmah da si sišao ovamo. Au, hej, nikad nisam vidio da si iko popeo toliko visoko. E pa neće mu to proći. To je moje drvo. Ej, ti... Ko, ja? Ti i ja imamo neka nedovršena posla. Silazi odmah ovamo. To je onaj klinac od jutros. Ako hoćeš da pričaš sa mnom, popni se ovamo. Odmah da si sišao, čuješ li? Ha, ne. Au, gledaj ono, stoji na jednoj nozi. Mogu i ja to. Ej, silazi ovamo, mali. Osim ako nisi najobičnija kukavica. Ja kukavica? Ma pokazat ću ti ja ko je kukavica. Ja! Gledaj samo. Ko je? Sad, kukavica Pametnjaković. Gde si bio posle škole? Ima odmah da poravnamo račune. Nego šta? Spremi se. Pozor. Sad. Ej, možeš, Tome. Uradi, Tome, pobedi ga. Tako je, Tome. Hej, slušaj, nemaš nikakve šanse. Ma nemoj. Nećeš moći da me stigneš. Ostaviš tu u prašini. Hej, momci, pa požurite. Ej, mnogo trčite brzo. Ej, ovo je za mene sporo. Hajde, Tome. Ej, momci, koji je od vas pobedio u trci? Obojica. Bilo je nerešeno. Znaš da plivaš? Bolje od tebe. Sad će se trkaju u plivanju. Niko ne može da me pobedi. Niko. Ne budi lud. Spremi se. Pozor. Sad. Ajde, Tome.
Tome! Ajde, Tome! Ajde, Tome, možeš! Ajde! Tome, ajde! Ajde, Tome, požuri! Ajde, Tome! Tome, možeš! Tom je pobedio! Tom... Pa, što se mene tiče, ti si okej. I ja tako mislim. Ja sam Huck Finn. Tom Sawyer. Da vidimo, gdje bih mogao da prenoćim? Hej, nešto nije u redu. Izgleda da je neki jadni pas u nevolji. Jadničak, umrećeš od straha, zar ne? Ne brini, ja sam ti prijatelj. Ej, hajde izađi. Pa valjda mi umivanje i bilo potrebno. Da te pogledam malo. Ej, ti si ono slatko kućence što sam jutros video. Pa izgleda da smo sasvim sami na svetu, zar ne, momče? Samo ti i ja. Ali to je okej, jer imamo jedan drugog. A? Tako je. I znaš šta ćemo ti i ja da uradimo? Nas dvojica ćemo se zabavljati više nego iko na celom svetu. Aha. Kako da te nazovem? Može li Srećko, a? Mislim da je to za tebe savršeno ime. Jer ti i ja smo stvarno imali sreće što smo se našli, jel tako? Zato se lepo ušuška i raskomoti. Izgleda da sam malo umoran, ali ovo je baš bio dobar dan. Ako ništa drugo, pronašao sam tebe. Srećko. Tako je. Evo. Šerife, šta piše tu na tome? Zar ne umeš da čitaš, momče? Naravno da umem da čitam, samo mi nešto upalo u oko, trom prašine ili tako nešto. To tamo Indijanac Joe, opasan čovjek. Dakle, to je Indijanac Joe. Izgleda grozno. Šta je uradio sad, šerife? Opljačkao je 6 kuće u Rivertownu, a ako ga ti ili tvoji prijatelji budete vidjeli, mladiću, ne časite časa da mi to javite. Nego šta? Čuo sam da se prerušava. A jedan Indijanac Joe ubio posljednjeg čovjeka koji ga je potkazao. Preklao ga. Znači on ubija svakog koga izda. Nadam se da će ga uhvatiti. Možda ovo i nije bilo najbolje vreme da idemo prečicom preko groblja. Nije da se plašim, ali prosto ovdje je baš mračno je ovdje. Stoj ti tamo! Joe, dolijeo si. Dobro sam predosjetio. Bio sam uveren da ću te ovdje zateći. Šta hoćeš, šerife? Pravo da ti kažem, Joe, došao sam da te uhapsim. Zar stvarno misliš da ću da dozvolim da me privedeš? Šerif, bolje da pripazi malo. Samo pogodi nešto, ja ću... Moram dovesti pomoć. Pustio si ih da pobegnu, misliš da je to pametno? Ne brine mene tamo neki šerifčić. Šta je to bio?
Šta je to bilo? Ma ništa, vidiš, običan miš. Miš! Drži ga dalje od mene, dalje od mene! Ne podnosi miševe, od uvijek sam ih mrzeo, dalje od mene! Ne mogu da verujem da se plašiš običnog miša. Ne plašim se, samo ih ne podnosim. Ovdje sve veruje od njih. Daj ti, dalje! Vidiš li išta? Da, tamo. Mislio sam da je ovo mjesto napušteno, ali izgleda... Nije. Možda su gusari ovdje krili svoje zlato. Da pogledamo. Da. Wow. Sad ili nikad? Sad. Jel da? Tako je. Hej, pazi! Ovu zamku su ostavili gusari kako bi zaštitili svoje zlato. Pa šta? Ništa nas neće sprečiti. Da. Wow, pa ovo stvarno liči na gusarsko skrovište. Nadam se samo da neće da se vrate. Mogli su da sakriju svoje blago bilo gde ovde. Šta misliš, gde je? Da vidimo. Tamo gore. Tamo gore? Ne mogu da verujem da si to rekao, Hak. Tamo bakice kriju svoju penziju. Zar ništa ne znaš o gusarima? Znaš, blago je verovatno ispod nas, zato što gusari uvijek iskopaju rupu pa u njoj sakriju zlato. Aha. Kako misliš da nađeš mjesto gdje su ga sakrili? Ne možemo da prekopamo cijel pod. Pa ništa lakše od toga. Treba samo da osluškujemo gdje je šuplje. Trukat ćemo okolo dok ne nađemo. Tako je. Hej, evo Tome. Da. Kladim se na sve na svetu da su gusari ovdje sakrili zlato. Wow. Morat ćemo da se sakrijemo ovdje dok se stvari malo ne smire na reci. Vidi kako je ovdje zemlja meka. Kao da je neko već kopao. Da, to je to, nema šta. A? Pronašli smo. Ovo je teško. Uf. Zaključano je. Apsolutno si siguran da je šupa napuštena i da niko nije bio u njoj od kad smo zakrili pare. Aha. Ha, uspjeli smo. Spremni, pozor. Pozor. Sad. Čoveč. Sanduk pun gusarskog zlata. Šta je to? Džova rupa nije bila tu kad smo jutros otišli, ovdje mi nešto smrdi. Sve izgleda u redu. Da provjerimo zlato. Mislim da je to Indijanac Joe. Indijanac Joe? Joe, gledaj. Naš novac je još bezbedan. A ovaj sanduk nije bio ovdje kada smo otišli. To je naše blago. Gledaj ovo. Pun je zlata. Šta znam, Joe, sanduk sa zlatom se ne pojavljuje iz čista mira. Sad je naš. Ne mogu da verujem da će nam ukrasti blago. Da, moramo naći način da ih sprečimo. Osjećam da se ovdje vrzmaju mali lopovski pacovi.
odatle. No, beži! Sklanjaj ih! Ne! Da ponesemo ovo zlato, Joe. To gusarsko blago je naše. Pošteno nađeno. Tako je. I ništa nas neće sprečiti da ga vratimo natrag. Jok, niko i ništa. Naša sljedeća velika avantura, zar ne? Da, I vratit ćemo blago makar nam to bilo posljednje, jel da? da. Sedite na svoja mesta. Ali je ovo iznenađenje. Gospodičić Tom je danas došao na vreme. Pa ni u snu ne bih zakasnio, gospodine. Obično i kasni zato što koješta sanjaš. Lažove. Imamo uzbudljive vesti. Sutra idemo na godišnju ekskurziju u Indijansku pećinu. Idemo feribotom pa svi budite na molu sutra ujutru u 8. Odlazak u Indijanske pećine, o čoveče. Hak! Budi se. Gde si bio? Trebalo je da mi pomogneš u potrazi za Indijancem Joeom. Zaboravi na to. Doneo sam ti nešto dobro da pojedeš. Hrana, stvarno. Toliko sam gladan da bi konja pojeo. Hvala toga. Hak? Sutra imam ekskurziju. Da, zvuči zabavno. Gde ideš? Ceo razred ide feribotom do Indijanskih pećina. Sjaj. Ako ti tako kažeš, ima li još hrane? Pazite, deco, nemojte da odlutate. Držite se zajedno. Dobro. Kako je lepo. Nikad nisam videla ništa slično. Gledaj. Sve svetluca. A sad me svi slušajte. Ove indijanske pećine su veoma duboke, pa nemojte nigde ići sami. Svako mora da ostane sa nekim drugom. Da, Hoćemo. Hajde, Beki, ti i ja ćemo biti drugovi, važi? Da je to? Što ovo? Ili ovo što je blesavo? Glavio si se. Šta vas dvojite tamo radite? Ništa, gospodine. Tu piše opasnost, zar ne umete da čitate? Da. Sutra ćete napisati opasnost na tabli 100 puta. Ajde sad, kreni. Izgleda da nas one prišipete George i Ben danas neće pratiti. Tome, ovdje je nekako strašno. Ne brini, Beki, sve dok se držimo ovog kanapa ne možemo se izgubiti. Eco, ekskurzija samo što nije završena. O, Tome, molim te da se sad vratimo. Ma daj, gde ti je smisao za pustolovine, Beki? Znaš šta, kladim se da niko još nije otišao ovako daleko. Ko zna šta bismo mogli da pronađemo? Pa, u redu, valjda. O ne, Beki, pazi se! Beki! Tome! Svi se ukrcajte, vreme je za povratak. Sad smo se izgubili, Tome. Ne brini, Beki. Mogu ja da nas izvučem odavde? Stvarno, Tome. Pa, pravo da ti kažem, ja gotovo da sam odrastao u ovim pećinama. Baš bih voleo da se Tom vrati. To je Indijanac Joe. Bez Toma ovde sve se sada svalilo na mene.
Ovuda čiča. Bolje da ne privlačimo pažnju. Idu kroz šumu. Nastavit ću da ih pratim bez obzira na to gde budu išli ili koliko je daleko, jer po svaku cenu moram da povratim naše blago. Zar nisi rekao da znaš gde smo, Tome? Moraš mi verovati, Beki. Izvući ću ja nas odavde. Veruj mi, nema šta da brineš. Tome, Šta je bilo? vidi, one ukrštene bodeže tamo. Pa prošli smo pored njih pre sat vremena. To je u redu. Još malo pa ćemo izaći odavde. Ajde, Joe, zašto se još muvamo ovde? Udelimo plen i bežimo odavde. Samo na pare misliš. Kad smo već kod para, sigurno si ih sakrio na bezbedno? Da nam ih neko ne ukrade? Naravno da jesam. Zakopani su ispod ukrštenih bodeža u indijanskoj pećini. Idemo ujutro po njih. Tamo je Tom danas otišao. Gde su? Trebali bi da su na brodu, ne razumem. Pa kako? Kažem vam, video sam kako oni Beki silaze tamo. Hak! Ej, Hak! Jesi li čuo novosti, Hak? O čemu? Tom i Beki su se izgubili u indijanskoj pećini. Tamo je krenuo Indiana's Joe. Tomu će zatrebati moja pomoć, ali kako da zaustavimo Indijanca Joea? Miševi, to mi je dalo ideju. Ideju? Ali kakvu? Beki, nemoj da plačeš. Umorna sam, Tome, hoću kući. Neko će nas pronaći, Beki. Ha? Neko svetlo. Spaseni smo. Ej, ovamo! Beki, spaseni smo, vidiš? Ne mogu da verujem. Evo nas! Pobogu, to je Indijanac Joe. Šta radite ovde? Tome, plašim se. Beži, Beki. Vraćajte se ovamo. Beži, Beki. Stići ću ja vas. Ajde, ajde, moraš da ustaneš. Ne vredi ti, mali. Moji ste. Soj! Ni korak dalje, Indijanče Joe. Vreme je da probaš sopstveni recept. Nateraću te da poželiš da se nikad nisi rodio. Nemoj. Ima ovdje još toga. Ne, molim te, stanjaj. Mrzim miševe, stanjaj kod mene, molim te. Šta vas dvoje čekate? Hajdemo. Ne daj se, Indijance Joe, vidimo se. Tom, Beki, Hak, dobro ste? Ste li vidjeli Indijance Joe? Unutra je. Uhvatimo ga, ljudi! Ajde! U redu, idemo unutra! Tom, Beki! Hak, pravi si heroj. Spasio si Toma i Beki od Indijanca Joea. Huckleberry Finn, pravi si junak. Aha. A nije to ništa. Ne budi tako skroman. Jimmy i ja hoćemo nešto da te pitamo, Huck. E, da, dođi da živiš sa nama, ajde. Bila bih vrlo ponosna, pod svojim krovom imam takvog dečaka. I samo da probaš njena jela. Ej, to zvuči dobro. U redu. Zvuči mi dobro. Ali prvo, Tom i ja moramo nešto da završimo. Da, svakako. Jesi li siguran da je ovde zakopano blago? Tu, samo ti, kopaj. Gledaj, Tome, naše gusarsko blago. Zar ti nisam rekao da ćemo ga pre ili kasnije naći? Hajde, Tome, otvorimo to i pogledajmo to zlato. Da prebrojimo koliko ima. Gledaj sve te pare. Ovo je kao san. Nemoj da me uštineš. Ej, bogati
bogati smo, bogati. Moj si. Zar je moguće? Dakle, zar se tako ponašaš prema tati posle toliko vremena? Ali tata, nisam znao da će to ti, stvar. Perište jedno. Kako ti je to otmena odeća za spavanje? To se zove pižama. Moj pravi sin ne bi ni mrtav nosio te pidžame. Šta si ti uopšte ovde? Tu sam zbog Blaga, šta misliš? Nemoj da mi se praviš glup, mali, gde? Udovica Douglas i sudija čuvaju u moje ime moj deo blaga. Mora da je ovdje ima neki dolar, mali. Ne, nema. A gdje misliš da si pošao, mali? Šta se to tamo dešava? Ko je taj čovek? To je moj tata. To je tačno, gospoja. On je moj sin. Aha. Vi ste Hakov otac? Pa, jesam, gospoja. To vam je živa istina. I čemu dugujem ovo zadovoljstvo? Pa, gospoja, došao sam čim sam čuo da se priča, znate. Čim sam čuo da se dečko obogatio. Došao sam po svoj deo. O, znači trebalo bi vam dam pare. Ne, nemojte. U redu je. Neka ti ljubaznost ove fine dame bude lekcija, mali. Ona zna kako treba da se postupa s ljudima. Imate moju reč, gospodine Finn. Dobit ćete svoj novac sutra u podne, odmah pošto budem razgovarala sa sudijom. Mnogo vam hvala, gospoja. Kažem ti, Jimmy, mislio sam da ružno sanjam. Ej, a kako to da nikad nisi pričao o svom ocu? Znaš? Ne želim ništa da imam s njim. Ja neprestano mislim na svoju mamu. Mnogo mi nedostaje. Ej, šta misliš, Hak? Hoće li te tvoj tata odvesti odavde? Nema šanse. Čak njeko pokušate primora. Borit ću se. Stvarno? Naravno. Da ti kažem, Jimmy. Hajde da pronađemo tvoju mamu. Volio bi to, Hak. Ona je teško bolesna u jednoj bolnici nizvodno. Ali kako to da izvedemo? Prosto ćemo uraditi. Tata! Ideš sa mnom. Ne, neću. Uradit ćeš kako ti kažem. Prekinite! Zar ste zaboravili naš dogovor? Koga je briga za to? On ide sa mnom i tu ne možete ništa da učinite. Vi ste obična zver. Zaleži! Tišina! Za sve ovo si ti kriv. Pokupi stvari i polazi sa mnom. Pozvaću sudiju ako istog trena ne odete odavde. Pripazite se, gospoja. Znam ja šta ste nameračili vi i taj lopov od sudije da ukradete mome sinu pare. Tata, nemoj. Hoćeš mirno da kreneš sa mnom? Ostaće ovde. Molim te, Hak, nemoj ići. Moram. Žao mi je. Biće bolje tako. Idem po stvari. Hak, ne! Razmisli o onome što radiš, molim te, Hak. Ne moraš da ideš, Hak. Ostani, Hak. Moram da idem. Huckleberry. Silazi vamo, mali! Volim vas. Hak, nemoj da ideš. Hajde! Zbogom! Hak! Sad ćemo da vidimo kome će da pripadnu tvoje pare. Jesi vidio kako su izgledali kad sam im oteo masnu koku ispred nosa, a? Ne trebaju ti oni mali. Da, tata.
Odakle ti pare za ovu hranu? Šta te briga, mali? Jedi samo. Ima toga još. Tata, sve ćeš proćerdati. Pa, što da brinem o tome? Od sada pa nadalje mogu da radim šta mi se prohte i niko nema da me za to propituje, jel ti jasno? Da, tata. Šta ti je? Gledaj, Hak, reci mi šta misliš. To je zbog mene, a? Valjda. Stvarno misliš tako, mali? Ne znaš ti kako mi je bilo, sine. Nijednom u životu ništa lepo mi se nije dogodilo. Gde god da odem, ljudi me ponižavaju. Ali pošto sada imamo pare, mali, poštovat će nas. Čak i ta gospoja udovica ima da nam zavidi. Šta? Obećaj mi da više nikad nećeš uznemiravati udovicu Douglas. Ma, naravno, sve dok imam tebe, razumeš? Moramo pomoći Huckleberryu. Mislim da znam gde ga otac drži. Šta onda čekamo? Na nama je da ga spasemo. Hajdemo, Jimmy. Hajde, Srećko. Hak! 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 To je Tom. Tom! I Jim! Kako si, bre? Baš mi je drago što vas vidim, momci. I nama je drago, Hak. Baš nam je drago. Hajdemo. Slobodan si. Žao mi je, ali ja ne mogu da pođem. Šta to govoriš? Pa prosto ne mogu, to je sve. Ali udovica Douglas čezne da te vidi. Nešto nije u redu. Razbolela se kad si otišao. Podrazumeva se. Svima priređujem samo neprilike, pustite me na miru. To nije tačno. Samo nam reci šta da radimo, uradit ćemo. Imaš neki plan? Ne, nemam. Ali nemojte brinuti za mene. Naći ću način da se izvučem iz ovoga, budite sigurni u to. Uz tebe smo što god da uradiš. Hvala vam. Vas dvojica ste najbolji drugovi na svetu. A sad brišite, hajde. Ali nije u redu da te ostavimo ovako. Ne brinite, naći ću način da se izvučem. Vidjet ćete. Čuvaj se. Vidimo se. I to brzo, stvarno brzo. Obećavam vam to. Zdravo, čuvajte se. Ovo mi se i dalje ne sviđa. Mi ćemo te čekati. Čuvaj se, čuješ li? Ajmo, Jim. Moram pobeći odavde. Moram biti sa ljudima koje volim i koji vole mene. Odgovori mi, tata. Pa i ako nećeš, mogu i sam da pogodim gde ideš tako udešen. Nemoj da mi se obraćaš tim tonom, ali... Ideš kod udovice Douglas da joj tražiš pare, jel tako? Jel tako? Ima da je cedim ko su u drenovinu. Prekini, tata. Ostavi udovicu na miru. Ostani tu i da nisi pisnuo, razumeš? Moram da pobegnem odavde. Isprečim ga nekako. Srećko zvuči kao da je veoma blizu, što znači da sam sigurno iza zida Bernara. Uspeo sam, Srećko, uspeo sam, našao sam put za bekstvo, slobodan sam. Ej, Srećko, nedostajao sam ti, ja i ti meni. Veruj mi, i bundevu bih pojao koliko sam srećan što te opet vidim. Srećko, moram da smislim neki način da sprečim tatu. Ako pobegnem, tata će samo napraviti još veće probleme toj dobroj udovici Douglasa, to je posljednje što želim. Ponekad poželim da se nikad nisam rodio. Pogledaj gore, izgleda da se sprema jaka oluja. Je li to ono što ja mislim da jeste? Da, to je kanun.
I mislim da znam kako ću ga upotrebiti. Hvala baš. Da. Srećko, osjećam da nam se sreća menja. Hoću da mi ovo čuvaš, tako je, dečko. O, tata će zbog ove kiše mnogo brže doći kući. Bolje da se vratim, i to brzo. Gadno vreme. Da li si lepo proveo dan, tata? Ne, otišao sam kod te žene. Odbila je da mi da još para. Možeš li da poveruješ u tako nešto? Ostavi je na miru, dovoljno je uradio. Nemamo više para, mali, ni cvonjka. Požuri, mali, nemamo ceo dan. Čekaj, stižem. Šta si to obukao? Zašto si natakario to na sebe, mali? Moramo da nateramo udovicu Douglas da se sažali na tebi da nam da još para. Samo brineš, tata. Zar ništa drugo ne umeš? Rekao sam ti, udovica će mi dati sve što poželim. Da, dobro. Samo da imamo pare koje su nam potrebne. Ti si dobar dečko, Hak. Tata se ponosi tobom. Pazi, struja je dosta nezgodna. Reka je nadošla zbog kiše. Može da bude opasna. Kladim se da ćemo od matore danas da uzmemo pozamašni svežanj. Ako ovo dobro odigram, uzet ćemo i posljednju banku. Hak! Hak, gde si? Ovde! Uhvati se za veslo! Uradi jednom u životu nešto kako valja! Tata, meni ne vredi! Ne mogu da dohvatim. Hak! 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 U pomoć, neka mi neko pomogne, sin mi se udavio! Hak se udavio! U pomoć! Šta reče? Hak se udavio? Šta možemo da uradimo, tata? Huckleberry Finn se udavio? Ne vjerujem, to je nemoguće! Uspjeli smo, momče. Kad pronađu tu odeću, pomislit će da sam se udavio u reci, pa će tata morati da ostavi na miru udovicu Douglas jednom za svagde. Hajde, Srećko! Nadam se da Tomu i Jimu ovo nije palo previše teško, ali to je jedini način. U redu, spremni za pokret. Što pre odavde odem, to bolje. Otvorite! Otvorite ta prokleta vrata! Moj dečak se udavio! Zašto vam treba toliko dugo? Pobogu, otvorite! To ste vi. Prestanite sa tom larmom. Znate da se gospođa Douglas ne osjeća dobro. U pitanju je Hak, udavio se. Neko deblo nam je udarilo u čamac i Hak je upao u reku. Struja ga je odnela. Molim vas, pomagajte. Ne, to je laž. Moj Hak? On kaže da se Hak udavio. Nemoguće. Moramo s mesta organizovati grupu za spasavanje. Pitam se da li je ovo Hak sam smislio. Tražite dalje, moramo da ga nađemo. Vidi, svi ti ljudi tragaju za mnom. Jadni Hak, ne mogu da verujem da ga više nećemo videti. Nemoj tako da pričaš, Becky. Hak nije mrtav, živ je koliko i ti i ja. Hteo bih da poverujem u to, ali svi u gradu pričaju da je gotov. Ali nije me briga za to. Idem da pronađem svog druga.
Čekaj, Jim, idem i ja. A gde da ga tražimo? Pa Srećko, do sutra, popodne bit će spremno. Kad ga završim, odneće nas gde god budemo poželeli. Nemoj samo tako da stojiš, Srećko. Dođi da mi kažeš kako ti se sviđa naš novi dom. Ne brini, garantujem da neće potonuti. Pa bar mislim da neće. Kako ti se sviđa Zblav? Baš je lepa, a? Ej! Izgleda smo krenuli. Ti i ja, Srećko. Bit će to divno. Pomisli samo na sve avanture koje nas čekaju. Da! Niko da nam naređuje šta da radimo. Najzad smo slobodni, Srećko. Pitam te, koji je život lepši od takvog? Gledaj onaj suton. Savršeni kraj savršenog dana. I znaš šta? Osjećam da će od danas pa nadalje svaki dan biti savršen. Evo nas. Hej, gde li su samo svi to krenuli? I zašto izgledaju tako tužno? Ovdje se nešto čudno događa, Srećko. Moram da saznam šta. Slušaj, Srećko, ti sačekaj tu. Vidiš, svi misle da sam se ja udavio u reci. Ne bih da neko pokuša da te uzme sebi. Moram da vidim šta se dešava. Okupili smo se danas ovde da tugujemo zbog smrti Huckleberry Finna, divnog momka koji nam je otet u cvetu mladosti. Pobogu, svi ovi ljudi su došli na moju sahranu. To nije fair. Huck je moj najbolji prijatelj na celom svetu. Ne govori tako, Ben. Huck je bio moj najbolji prijatelj i to znaš. Gledaj samo, svi ti ljudi plaču zbog mene. Bio je izuzetan dečak. Nikad neće biti nikog sličnog njemu. Zašto, Bože? Zašto mog dečaka? Zašto, Bože? Ne mogu da verujem da su svi ti ljudi toliko tužni zbog mene. Šteta što sam morao da se udavim da bih saznao koliko svi mare za mene. Huckleberry Finn, ovo ti nikad neće oprostiti. Nisam imao pojma da svi ti divni ljudi tako misle o Hucku Finnu. Koliko sam im bola naneo. Zar ću ikad moći to da im nadoknadim? Naravno da neću. Volimo sve. Huckleberry, druže moj, stvarno ćeš mi nedostajati. Ej, zdravo, Srećko. Baš mi je drago što te opet vidim. Ti i Huck ste uvek bili zajedno. Ej, čekaj malo. Nisi ovamo mogao sam da stigneš. To je Huck. Ej, gde si, Huck? Dođi. Ej, ovo više nije smešno. Ej, Srećko, gde ćeš? Aha. Ha! Trebalo je da znam. Ja, molim te, dozvoli da objasnim. Huck!
Svi misle da si se udavio. Jimmy, stvarno mi je žao. Tako mi je drago što si živ, Hak. Ej, a trebalo je da se ljutim na tebe što si nas tako prepao. Žao mi je, ali jedino sam tako mogao da prevarim tatu. Pametno od mene, šta kažeš? Sve sam prevario, zar ne? Pa, pošto si sad ponovo među živima, ideš sa mnom da svima saopštimo dobre vesti. Čekaj, zar ne razumeš? Ako dozvolimo da iko drugi sazna da sam još živ, to će onda saznati moj tata. Samo ti smiješ da znaš, Jimmy. O, shvatam šta misliš. Hajde, bežimo odavde. Ali, kuda ćeš? Sećaš se da smo rekli da ćemo pobeći da postavimo tvoju mamu? Stvarno to misliš? Svakako. Ovo je savršeni trenutak. Hajde, Jimmy, šta kažeš? Bolje da ne kažeš ne. Au, ti to stvarno misliš? Naravno. Nikad nećeš zbog ovog zažaliti, Jimmy, garantujem. Biće to najbolje pustolovine u tvom životu. I osim toga, još želiš da postiš mamu, zar ne? Nagovorio si me na ovo, Hak. Hajde da posjetimo mamu. Pa, Jimmy, zar ti nisam rekao da će ovo biti najveća pustolovina u tvom životu? Nego šta, Hak? Ovih posljednjih nekoliko nedelja su super. Ali drago mi je što ću ubrzo vidjeti mamu. To će me učiniti još srećnijim. Ovo je baš bilo zabavno. Hej, vi na splavu! Jeste li vas dvojica iz Hannibala? Pa što misliš da uradim? To sam hteo tebe da pitam. Imam poruku za vas dvojicu. Nemoj mu verovati, Hak. Šta ako nas natera da se vratimo pre nego što vidi mamu? Drži se. Ej! Ovaj splav je strašno spor, lako će nas stići. Ajde, momci, nemam ceo dan za vas. Nemam izbora, ne brini, bit će sve u redu. Nadam se. Pa, gospodine, evo nas. O čemu je reč? Ceo dan sedim na ovom doku samo da bih vam preneo ovu poruku. Koja je poruka? Neko čeka da se sretne sa vama. Ja, zdravo rođače Tom. Pa to sam ja, tvoj mlađi rođak Edi. Pa nismo se videli 4 godine, ali sigurno me se sećaš. Tetka Polina mi je pisala i rekla dolazite. On misli da si ja Tom, Jimmy. Znam, pravi se da jesi. E da, pa sad sam se setio, rekla je da će ti pisati. Rođače Tom, jedva mogu da poverujem da si došao posle toliko vremena. Hajde sad, moram nešto da vam pokažem, požurite. Imam mapu s blagom, čekao sam vas da dođete i pomognete mi da pronađemo blago. Svakako, najzad rođaci se pomažu. Piše da treba da pređemo 15 koraka prema velikoj steni sa trskom u podnožju. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evo ga! A sad da potražimo brdo za kojim zalazi sunce. Onamo. A sad 20 koraka prema brdu koje liči na lepinju, pa onda prema najvećem hrastu koji vidiš gde treba da počneš sa kopanjem. 18, 19, 20. Eno kamena! Ura! Gde je taj hrast? Gledajte! Mapa je za sada u redu. Možda zaista postoji blago. Pa ako postoji, mi ćemo ga naći. Nego šta ćemo? Počni s kopanjem. Šta li je samo unutra? Da vidimo. Aha? Mora da je nekakva tajna poruka. Vala baš. Moraš da obtrčiš 2 puta oko drveta i da pritom kokodačeš. Blago će pronaći onaj ko se dokaže najglasnijim kokodakanjem. Zašto? Nemam pojma. 2 puta oko drveta, pa šta čekamo? Tako je, hajde momci. Jednom. 2 puta. Stani, sad kokodakanje.
Da, baš sam i mislio da ste prave kokoši. Izgleda sam bio u pravu. Trebalo je da znam. Ale smo ih natociljali tome. Ali kako si znao da ćemo doći ovamo? Video sam tebe i Jima na tvom splavu, kako plovite nizvodno. Šta? Sve vreme si znao. Nek me đavo Kako vam se dopao lov na blago i kokodakanje? To ste i zaslužili. Ali još sam ljut na tebe što si me tako prevario. Izvini Tome, ali morao sam da nateram tatu da pomisli da sam se udavio. Prostit ćeš mi, zar ne? Prihvatam tvoje izvinjenje. Razlog zbog kog smo Jim i ja otišli iz Hannibala jeste postati Jimovoj mami, ona je bolesna. Da, stvarno je bolesna. Posjeta Jimovoj mami je razlog što smo udovica Douglas i ja ovde. Udovica Douglas? I ona je tu? Upravo je pošla da posjeti Jimovu mamu. Koliko nam još treba da dođemo do moje mame? 2. Ovo je divna pustolovina, Hak. Ali baš će mi biti drago da vidim ponovo mamu. Gospodja, Hvala, kočijašu. bilo mi je zadovoljstvo, gospodja. Ne pominje Jima. Nema potrebe da je zabrinjavamo. Jimova mama ima sasvim dovoljno stvari zbog kojih mora da brine, jadnica. Sara, draga moja, kako si? Gospođica Watson mi je rekla da će me putovanje suviše zamoriti, ali baš sam želela te vidim pre operacije. Gospođo Douglas, gospođice Watson, baš lepo što ste došle. Ma ništa, bilo je to baš lepo putovanje. Reci nam sad, draga, kako se osjećaš? Mnogo bolje, hvala na pitanju. Baš je lepo što ste došli. Niste dobile mog Jima. Gde je moj sin? On, toliko je mnogo želeo da dođe da te poseti, ali nije mogao zbog toga što ima mnogo školskih obaveza. Zar nije raspust? Vidiš, u pitanju je vreme, pošto on sada radi na jednom specijalnom projektu, zar ne? Da. Tako znači. Nedostaje mi moje dete puno. Hej, momci, slušajte. A? Nikad nisam čuo takav zvuk. Možda neki splavo dozgo. Pogledaj ću s ove strane. Pogledaj onamo. To je tornado. Ljudi, sad nam je život stavljen na kocku. Ovo je borba do kraja. Nećemo se predati. Nikada. Dozvola da se obratim kapetanu Sawyer'u. Dozvola dobijena. Ide pravo prema nama. Tome! Veslaj! Evo ga! Veslaj, život je u pitanju! Približava se! Ako ne idemo brže, stići će nas! Ajde! Nam splav udari, gotovi smo! Pobeći odavde! Hajde, Jime! Jime! Jime, nešto nije u redu. Nešto mu se desilo. Sanjala si, draga. Nije to bio nikakav san. Čula sam njegov glas jasno i glasno. Dozivao me, mama, pomozi mi. Da li je to moguće? On je moj sin. Moram mu pomoći, molim vas, moram. Dobro mu je, draga, zaista. Ne, morate mi verovati, molim vas. Ne umišljam stvari, molim vas. Potrebna sam svom sinu.
Majka zna te stvari. Majka zna. Učinit ću sve što je u mojoj moći. Moramo i dalje tragati. Gde si, Džime? Džime! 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 O, Džime, jadničku moj. A gde si, Džime? Džime. Doktore, zar ništa ne možete učiniti? Plašim se da ne mogu. Moj dečko. Sigurno postoji nešto što možete. Plašim se da je operacija s mesta potrebna, ali ona odbija da se operiše dok ne vidi sinjeva. Mislite, ako se odmah ne bude operisala, ona će... Bez operacije ona će umreti. Imate li pojma gde joj je sin? Mislimo da se zaputi ovamo. Nažalost, nemamo načina da stupimo s njim u kontakt. Ako ga ubrzo ne pronađemo, ona će umreti. Ali sigurno postoji neki lek, nekakav tretman. Ništa više ne mogu da učinim. Mrzim kad sam ovako bespomoćna. Ne predajte se, gospođo Douglas. Sigurna sam da će uspeti da stigne. Da, u pravu si. Džime! Mora da je ovde negde. Ej, Džim, odgovori ako možeš da nas Džime, čuješ. gde si? Džim je možda povređen, moramo ga naći, ali kako? Ne znam, valjda samo vikanjem. Nikad nisam tragao za nekim koga je odneo tornado. Pa ne možemo odustati. Nije važno koliko potraje, pronaći ćemo ga. Znam da hoćemo, moramo. Tako je. Džime! Čuješ li me? Reci nam gde si! Džime! Gde si? Šta si našao, momče? Džimovu usnu harmoniku. Bila mu je u džepu. Što znači da je on u blizini. Hajde, Tome. Džime! Džime! Gde si? O. A? Gledaj, njegova cipela. Pala je s onog drveta. Džime! Džime, gde si? Ovde gore. Ali zaglavio sam se, pa ne mogu da se pomerim. Eno ga, drž se, dolazimo da ti pomognemo. Nisam prestao da se nadam. Uopšte. Uspeli smo. Oh, Šta je bilo, Džime? Šta si uradio s nogom? ništa. Džim, gadno si se povredio, zar ne? Možda, ali nije me briga koliko me boli. Ništa me neće sprečiti da posetim mamu. Postarat ćemo se da stigneš kod nje, ne brini o tome. Ajmo onda, idemo. Tako je, Džim. Sad polako. Stići ćemo tamo za tili čas. Džime, da li si dobro? Hoćeš malo da se odmoriš? Ej, gadno, a? On ne može dalje, Hak. Moram. Oh, Mora da postoji nešto što možemo da uradimo. Kako ti je noga? dobro. Da, gotovo zalečena. Pažljivo. Izvini zbog toga, trebalo je da putuješ prvom klasom. Pokušavamo da te boli što manje, ali put je pun kamenja i rupa. Nema veze. Vas dvojica ste najbolji prijatelji na svetu. A prijatelji se drže na okupu, zar ne? Sada je pitanje samo hoće li se moja noga držati na okupu. Uf. Oh. O, molim te, Sara, moraš se operisati. Ne, moram da vidim svog sina. Ako mi se nešto desi. Hoću da se oprostim sa njim. Ne, ne dolazi u obzir. Oh. Tome nema šanse ovom brzinom da stignemo tamo. Šta misliš da radimo? Idem do bolnice po pomoć. Ali Hak. Samo ti to prepusti meni. Ja ću naći tvoju majku. Svi za jednog? Jedan za sve. Tako je sad i tako će biti zanavek. Poželite mi sreću. Jesi li spreman, momče? Pazi se, Hak!
Ima li trega i glasa? Jimmy, mali moj. Jimmy. Jimmy. Misliš da je sa Hakom sve u redu? Ne brini ti za Haka. Kad se jednom reši da nešto uradi, dovede to do kraja. Kladim se da je pomoć već na putu. Nadam se da jeste. Uganuo sam članak. Momče, moram dalje. Ne smijem da usporim. Jer kad jednom Huck Finn kaže da će nešto uraditi, on to uradi. Ne možeš dalje ovako, Tome. Samo mi daj malo vremena da predahnem. Ej, Tome, gledaj, cenim što si uradio za mene, ali ne možeš dalje bez pomoći. Daj mi samo minut, bit će mi dobro. Ne, nećemo dalje. Sačekat ćemo ovde Haka. O Bože, plašim se za jadnu Saru. Ako njen sin ubrzo ne dođe, možemo se samo pomoliti za čudo. Ne gubimo nadu. Ako je čudo ono što nam treba, ono će se i desiti. Možda je baš to sada. O. Čudo! Čudo? Kako to misliš, draga? Dakle? Alo? Je li neko tu? Ima li koga? Izvinite, zovem se Huckleberry Finn. Ne znam da li sam došao na pravo mesto ili ne, ali tražim majku mog druga. Ona se zove Sara Miller. A, gospođo Douglas, to ste vi. Evo našeg čuda. Izgleda da si u pravu, draga. Da li sam stigao na vreme? Nisam valjda zakasnio. Ne, Hak. Taman na vreme. O, Hak, kako si mi nedostajao. I vi ste nedostajali meni. Dođi ovamo. O. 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 Dobro, sve je u redu. Mislili smo da si mrtav. Žao mi je zbog svega. Ovo je stvarno čudo. Ne mogu da vam opišem koliko mi je drago što vas vidim. Hak, što radiš ovde? Jim je hteo da posjeti mamu, pa sam mu obećao da ću ga odvesti. Nalazi se na manje od jednog dana hoda odavde. Sara, Sara, Jim je na putu ovamo. Evo dolazi. Moj mališa. Hoćete li mi ga dovesti? Hak, gde je Jim? Pa vidite, morao je da ostane tamo zato što je slomio gležanj. Ne. Ne brinite, dobro mu je. Moj drugar Tom pazi na njega. U redu. Hak i ja ćemo ga smestiti na kola. Hajde, Hak, idemo. Taj dečko je pravo čudo. Čim se gospođica Watson i Haka vrate sa Jimom, možeš na operaciju. Sad smem da kažem, Sara, da verujem da će sve biti u redu. Konačno. A? Hej, eno ih tamo, pravo napred. Ovamo, stanite, treba nam pomoć. Ovde smo. Zdravo Tome, kako si Jime, vratio sam se što sam premogao. Moramo požuriti. Tvoja mama neće da uradi ono što i doktor kaže dok ti ne odeš. Tu sam, mama. O, stvarno si ovde. O, mama, kako je dobro što te vidim.
Mama, dete moje, mama, nedostajala si mi. Sine moj. Mama. Moj dečak. Spremna sam za operaciju, doktore. To je dobro. Operacija? Da. Mami je potrebna operacija, da bi bilo dobro. Ali, pošto si ovde, sve će biti u redu. Sve. Mama. Mama, volim te. Ali, kako su te pronašli na tom drvetu? Po cipeli. Uvijek si mi govorila da jako zatežem pertle, mama, ali ovog puta mi je drago što te nisam poslušao. Bolje se osjećaš, mama. Dobro sam, Jime, zahvaljujući tebi. Hak i Tom, oni su ti koji zaslužuju pohvale. Da nije njih bilo, nikada ne bi stigao ovamo. Nikada neću moći dovoljno da vam se zahvalim. Nije to ništa, gospoja. Šta mislite da krenem od početka tako da saslušate sve naše pustolovine? Da li biste voleli? Voleli bi. Onda, sve je počelo kada se Hak pravio da se udavio, zato što je to bio jedini način da natera oca da prestane da gnjavi gospođu Douglas. Ali, posle njegove sahrane, pronašao sam malog psa Srećka i pratio do Hakovog skloništa u šumi. Hajde, Srećko, idemo. Pošli smo. Samo pitanje kuda? U nove avanture. To zvuči divno, Jime. Volela bih da sam ja splavarila rekom sa vama, dečaci. Znate, trebalo bi da uradimo nešto specijalno za Toma i Haka. Gde su otišli? Do malo čas su bili tu. Njih dvojica su odavno otperijali. Šta? Koliko poznajem, već su se zaputili u novu pustolovinu. Stvarno? Radosti, mladosti. Radosti, mladosti, zaista. Nisu ni rekli kuda će. Bez zarobljenika. Tako je! Od sada pa nadalje živet ćemo kao gusari. Beskrajna pustolovina. Pa, narode, sećate se šta sam vam rekao kada sam počeo da vam pričam ovu priču? Nema srećnijeg dečaka od Haka Fina. Možda sada razumete šta sam hteo da vam kažem. Uloge tumačili Olivera Viktorović, Damjan Kecojević, Srđan Jovanović, Teodora Viktorović i Bojan Serafimović. Tehnička realizacija, umetnička radionica Prizor. Distribucija Best of the Best.